Na kupalištu na Drini kod Loznice Goran Aleksić, desetar u Vojsci Srbije, koristio je popodne za odmor i kupanje. Kada je čuo povike u pomoći, primetio devojku koja se davi, bez oklevanja skočio je u vodu i zaplivao ka njoj. Ja sam rekao, ne bi nikad dušu u vodu, ja sam skočio s bedena, znači u ladno, nisam razmišljao, znači bilo bitno samo da je spasem. I onda kad sam čak bio mislio da ni ja neću zdrvati, opet nisam smio da ostajem, ako ostajem u daviće, znači ne bi to mogao da podnesem, da je ostajem. Nikada neće zaboraviti dan kada je spasao jedan život, ne razmišljajući o sopstvenom. U spašavanju su učestvovali mladići koji su pecali na obali Drine. Po njihovom priču mislim da nije bila toliko voda, toliko duboko. Međutim, odjednom su samo povukao ih je vir. Jedna je uspela da se izvuče i ona je počela da viče za pomoć. Prvo su svi mislili da se ona šali, da to nije ništa, tako je delovalo. Drina je lepa, ali neukrotiva i opasna reka, kažu oni koji uživaju u njenim čarima. Ona je mnogo hladna, uvek je hladna, duboka. Ovde su kopali, ne zna se koliko su kopali, vadili su šljunak, to se ne zna koliko su iskopali. I kaže da je Drini lako sa neplivačima. S plivačima je teže. Opet, dosta plivača, dobrih plivača je ovde nastradalo. Sezona kupanja na Drini je tek počela, zato treba biti oprezan jer je reka nepredvidiva i ne treba se junačiti. Spašavanje devojke iz talasa Drine na sreću završilo se pobedom. Još jedan život je sačuvan.